Svaki srede u 11.05 na SOS kanalu. Regenesis, emisija o isceljenju i samoisceljenju. Domaćin Jordan Kostadinov. Zaštitite svoje najmilije. Izeolit DO, Brđanska 458, Ripanj. Telefon 011 8325 400. Dobro jutro. Sreda prepodne, termin rezervisan za priču o rešavanju vaših problema, dakle ne samo o vašim problemima, mada mi kroz brojeve telefona koje ćete uskoro videti i na vašim malim ekranima smo otvoreni i za vaša pitanja. Znamo da ih najčešće ima mnogo i da koliko toliko uspemo, barem putem telefona, da vas umirimo, da rešenje ipak postoji. A da bi rešenja, do rešenja i došli, tu je Jordan Kostadinov, koji će i ovoga jutra sa nama podeliti, pod znacima navoda, tajnu načina samoisceljenja i sve ono što možete da dobijete ukoliko dođete u centar za samoisceljenje Regenesis. Jordan, evo, mi smo i prošle nedelje, ja ću početi priču isto kao i prošle nedelje, pre nego što se vratimo na ono što možda muči veći broj naših gledalaca, a to su problemi sa otežanim kretanjem, zglobovima i generalno ono što tišti, ja mislim, pola nacije, a to je neprihvatanje i nepriznavanje da smo postali previše inertni, da se malo krećemo, a oto da i sve ono što nas muči. Dakle, evo, pre nego što krenemo sa tom pričom, vraćamo se na ALS, bolest o kojoj smo Jordan i ja pričali unazad 6-7 meseci, godinama praktično, od kada Jordan dolazi na našu televiziju. No, eto, kada se pokrene jedna lavina medijske kampanje u kojoj učestvuju poznate ličnosti, ALS barem po nazivu dobija na značaju. Međutim, to što je ALS dobio po nazivu na značaju ne znači da ljudi imaju pojma o čemu se ovde radi. I to je možda ono što ostavlja gorak ukus. Pa mogu da se informišu, znate, ali nije baš to slučaj sa svima nama. Neki kažu to je neka nova bolest, to sam čula. Jedna od onako poprilično zapanjujućih stvari je da kažu ljudi, eto, to je nova bolest i tražimo lek za tu novu bolest. Pa evo, vi s obzirom da se srećete sa obolelim od ALS-a dugo godina, da nam malo približite ovo oboljenje. Pa pričali smo o tome, znači to je adenotrofna lateralna skleroza, znači bolest praktično motornih funkcija, odnosno odražava se kao disfunkcija motornih reakcija praktično naših organizma, odnosno odražava se tako što određeni pokreti su nemogući ili su teško mogući, ali stvar je u tome što je to vrlo progresivni proces. Znači, počinje da se osjeća slabost mišića, odnosno nemamo volju, somatsku kontrolu praktično na pokrete. Počinju da, recimo, evo, mozak šalje signale, ali se pokreti ne izvršavaju. Znači, to je ono, slično kao postoji sindrom motornog neurona, nešto slično. Znači, prosto ne izvršavaju se, mišići ne izvršavaju svoju funkciju. Sad, šta je tu opasno? Opasno je to što je to, znači, progresivna bolest i što se ne javlja samo na mišićno-skeletnom sistemu, nego to se prenosi postepeno. Znači, pojavljuje se prvo na mišićno-skeletnom sistemu, odnosno na ekstremitetima, recimo na nogama, rukama i tako dalje, ali opasno je to što se postepeno, i to postepeno nije baš ono, može da se desi da je vrlo brzo. A relativno, znači, pojavljuje se i na ostalim mišićima, što znači čak i na onim glatkim mišićima, unutrašnjim mišićima, a znamo da, recimo, evo, disanje je isto tako mišićni proces. Mogu samo da zamolim režiju, dakle, da premotamo onaj deo gde su koleno i kuk, da mi vidimo, to je ono što je možda ta abstraktnost u objašnjavanju, da vidimo kako izgleda. Što se tiče ovom ALS-u, da vidimo neuron. Neuron, dakle, kad prođete se ono i kuk i koleno, da vidimo kako izgleda neuron. Jeste, i da vidimo o čemu se baš tu radi. I koliko je uopšte moguće to tako nešto abstraktno predstaviti. Jeste, i znači problem je u tome što javljaju se problemi i na tim mišićima koji kontrolišu praktično disanje. I onda se čovek jednostavno uguši postepeno. Znači, mora da mu se stavlja ono, da se
prosto, kako da kažem, vrlo progresivna i opasna bolest. Kada... Ali nije to uvek u svim slučajevima to je, tako. To je individualno, tako, upravo... Stvar je u tome što nekad se javljaju simptomi koji su, recimo, možda karakteristični za takvo nešto, ali ne ide to tako. Ne ide toliko progresivno. Tako da i kad se na određeni način postavi takva dijagnoza, to ne znači fatalni kraj u svakom... u svakom slučaju. Da li činjenica da ne znamo kako i zašto nastaje dovodi do toga da je i potraga za lekom tolike godine bila bezuspešna? Pa ta potraga za lekom i to kako i zašto jeste, mislim, svi ti sistemski, manje više, većina tih sistemskih oboljenja su nepoznate etiologije, znači ne zna se kako nastaju, a isto tako čim se ne zna kako nastaju, praktično se ne zna i kako da se tretiraju. I kako da se reši... Dakle, evo, da nemamo, da preskočimo, ako možemo da preskočimo koleno i kuk. Ako možemo, to bi bilo sjajno. Dobro, evo, to će režija da reguliše. Pa da pogledamo samo motorni neuron. Dobro, neuroni uopšte. Znači, problem je u tome što su te bolesti, kako da kažem, nešto što je nepoznato. Prvo se ne zna to tačno i kako funkcioniše taj naš, u suštini, imunobiološki sistem, kako sistem naš u principu funkcioniše, pa ne zna se i zašto, dakle, kako se javljaju ti poremeće. I to su sistemska poremećenja, što znači da, ili autoimuna obolenja, što znači da sam sistem kreće protiv sebe, ili imunitet, naš imunitet se okrene protiv sebe na određeni način. Tako da se dešavaju, evo u ovom slučaju ALS-a dešava se tako što se počinje da se gubi i da se uništava mijelinski omotač na neuronima i onda se taj signal koji se prenosi putem nerava slabi, uništava ili stiže do mozga nekako pogrešno i onda prosto nemamo te pokrete. Evo ja sam malo čas rekla... nemamo tu funkciju. Da je jedna od gluposti koju sam čula da je to nova bolest. A vi ste rekli da ona je verovatno postojala... Eferentni. Pa dobro, to je relativno nova bolest, otkrivena možda, ne znam, prošlog veka ili tako nešto. Međutim, sva ta sistemska oboljenja su manje više, tako može da se kaže, novijeg datuma, mada su verovatno postojala od ranije, ali nisu bila tako... Nisu bila imenovana. Klasifikovana, imenovana, otkrivena, što se kaže, na taj način i tako. I nije se postavila neka jasna klinička slika, dijagnoza i sve to. Ali stvar je u tome što su to... To je široki spektar. Znači, pod tim imenom se podvodi nešto što ne mora da bude, kažem, fatalno. Znači, ako se postavi dijagnoza neka takva, kao multipli skleroza, ALS, Parkinson ili šta god, ne mora da znači, evo sad smo dobili neuron konačno, znači evo ovaj produžetak. Vidite, ćelija ima jedro i onaj omotač i ovo su dendriti tamo. Evo ovaj produžetak crveni, to je praktično akson. I na njemu su ovi, je mijelinski omotač. Na aksonu. I kad prelazi signal, znači signal od ovih nervnih receptora koji su na kraju, evo to su sinapse na kraju, praktično na taj način se prenosi između neurona i neurona signal, a signal dolazi od nervnih receptora koji su svuda po našem telu, znači i na mišićima, i na skeletu, i na unutrašnjim organima, svuda su ti na hiljade tih nervnih receptora. Signal se, znači, putem tih mreža sinapsi prenose i putem tog aksona dolaze do jedra ćelije, pa posle od tog jedra ćelije opet se prenosi preko ovih dendrita i putem tih sinapsi spojava i tako dolazi do mozga. To su oni eferentni putevi. Evo taj mijelinski omotač. Znači, to je taj mijelinski omotač što je na aksonima. Kod lateralne skleroze, to je praktično bolest demijelinizacije. To je slično nešto se dešava i kod multipli skleroze. Mijelinski omotač se oštećuje zbog nečega, ne zna se zbog čega. Jednostavno, sam organizam ne obnavlja taj mijelinski omotač. To nije direktno nešto, recimo, kako da kažem, struktura nerva,
nego je praktično nešto kao pomoćna masa, omotač. Ali je vrlo bitan da bi se signal prenosio. Stvar je u tome što, evo kako izgledaju neuroni, a sad i ovo malo tu abstraktno pokazano. Da. Interesantno je, evo vidite, ti spojevi sinapse su na prvi pogled izgleda da su to direktni spojevi, ali ništa praktično nema. Evo vidite, tu je... Ništa se ne dodiruje, je li tako? Praktično se ništa ne dodiruje. Uh-huh. Vidite, to je bežični bežični sistem. Na određeni način. Yes. Tako, recimo, funkcionišu i zglobovi. Uh-huh. Kosti se ne dodiruju direktno. Uh-huh. A nervi se isto tako ne dodiruju direktno. Znači, isto tako, recimo, i kad je ishrana u pitanju, krv prenosi hranu, uh-huh, ali krv ne ubacuje direktno u ćelije, uh-huh, nego to ide prvo u međučelijski prostor, opet nema direktni kontakt. I posredstvom limfe ide opet u ćelije na drugačiji način. A ćelije isto tako ne izbacuju otpadne materije direktno recimo u limfu ili u krvotok, nego opet u međučelijski prostor. Znači nema direktni kontakt. Da, to je naš pametni organizam koji nikako da prihvatimo kao takav i da ga tretiramo postoji, kao pametni. Jeste nešto tako interesantno. Znači, to je to. Prosto se ne zna zašto taj mijelinski omotač počinje da se oštećuje, da se gubi i tako dalje. Pa to je kao na računarima, znate one žice. Jeste, ali to je ono, omotač. Omotač oko žice. Omotač oko žice, jeste. I onda jednostavno signal ne stiže ili stiže oštećeno i tako dalje. Interesantno je to što, recimo, ti aksoni umeju da budu dosta dugački. Po nekoliko desetina santimetara, možda i više nekad. Tako da u tom toku se oni oštete. Da, signal negde se ne prenosi. Doslovce pređe. Znači, oni su vrlo kratki, recimo, u samom mozgu, ali na ekstremitetima mogu da budu dosta dugački. Ali, s obzirom da ne znam, opet ponavljam, kako nastaje, jako je teško i naći način kako da prosto se sačuvamo. Dakle, za mnogo toga o čemu smo pričali i vi sami kažete... Pa znamo kako da se sačuvamo, vidite sad kako nastaje. To znamo kako u principu ne znamo tačno kako nastaje, recimo. Ali znamo da je to poremećaj, sistemski poremećaj ili autoimuni odgovor organizma. Na određeni način organizam ne reaguje onako kako treba. Mm-hmm. Što znači, šta treba da radimo? Treba da podignemo naš sistem. Znači, da jačamo imunitet. To je ono što treba da se radi. Mm-hmm. Znači, treba da jačamo svoj imunitet i treba da svoj sistem stimulišemo. Što znači, treba da dovedemo svoj organizam u stanju samoiscelenja. Uh-huh. To je ono što treba da radimo, a to je ono što praktično ne radimo. Uh-huh. Znači, nažalost, to ne radimo ni, kako da kažem, u medicini, ne radimo na određeni način i u alternativi, ajde, mada manje više se sa tim holističkim pristupima drugačije kao ono postupamo. Međutim, šta treba da radimo? Treba da podignemo sistem. Ne postoji panacea, ne postoji lek za sve bolesti. I sad mi idemo na to, da popijemo nešto, da nam stavi injekciju ili da nas neko dodirne, recimo iscelitelj, bioenergetičar i tako dalje, ili da idemo u crkvu da se pomolimo ili da ono sveta vodice i tako dalje i gotovo da se izlečimo. Znači, tako jednostavno ne funkcionišemo. Kako funkcionišemo? Funkcionišemo tako što postoji taj imunobiološki sistem koji je deo opšto sistema samoiscelenja kompletno našeg bića. Naše biće je vrlo složeno. Znači, tu postoji ono oblast, odnosno sfera tela, duše, duha i tako dalje. I sve to treba da funkcioniše u nekom određenom skladu. Isto tako, treba da se zna da nije sve pozitivno. Znači, ono što je negativno, isto tako se apsorbuje na određeni način, stimuliše. Znači, ono što je negativno stimuliše na određeni način ono što je pozitivno, razumete? Znači, recimo, evo kažemo, kisela sredina je negativna. Međutim, bez kisele sredine isto tako nema života. Dakle, balans je ključna stvar u životu. Halo, dobar dan! Halo, evo imali smo nekoga na vezi. Naravno, tu smo znači, za sva vaša. Znači, uvek treba da podignemo sistem, da podstaknemo sistem, a naš sistem je vrlo moćan. To je ono što se gubi. Kako da kažem, ta činjenica koja je u osnovi bila, recimo, evo, takozvane savremene medicine, zapadne medicine, koja kaže se da su koreni, recimo, od stare Grčke, međutim, od Hipokrita. Osnovni moto Hipokrita jeste to, priroda leči, lekar pomaže. Znači, praktično, mi treba da podstaknemo
naše unutrašnje snage i prirodne resurse koje postoje u našoj okolini i da ih nekako podstaknemo da probudimo taj sistem. Mi zaboravljamo da se čovek kao biće razvijao, znači, milionima godina bukvalno i da postoji vrlo moćan sistem, taj praktično samozaštite, samoisceljenja koji štiti nas od raznoraznih uticaja vanjske sredine i raznoraznih virusa, bakterija ili bilo kakvih tih poremećaja. Sad u savremenom dobu mi dolazimo u dodir sa raznoraznim elementima, materijama koje su nepoznate našem sistemu, koje su sasvim nove. Način života se sasvim, ono... To sam htela da vas pitam, koliko je priroda samo po sebi nemoguće da se odupre hemiji koju mi plasiramo konstantno? Pa vidite, sad mi zaboravljamo da smo i mi priroda. I da je ta hemija isto tako naš produkt, a na određeni način opet preko nas je produkt prirode. Znači, nije to opet nešto ko zna koliko novo za naš organizam. Međutim, stvar je u tome što naš organizam ne može to da prepozna toliko brzo. Kao i taj osiromašeni uranijum o kome mnogi danas pričaju. Nešto kasnije pomenut ćemo i naše prijatelje iz Eolita. Upravo će i priča ići u tom smeru kako postoji nešto iz prirode što je uspelo da ostane netaknuto. Halo, dobar dan. Halo. Dobar dan, izvolite, u programu ste. Da li mogu da pitam jedno pitanje da postavim ovom gospodinu? Naravno, naravno. Halo? Naravno, naravno, slušamo vas. Ja da postavim pitanje? Da, da, izvolite. Moj suprug se razboleo prošle godine, negde je osetio težinu u nogama. Mislili smo da je nešto sa srcem, pa smo otišli kod kardiologa. Međutim, kardiolog je rekao da je sve u redu, pa smo onda otišli kod neurologa koji on nam je dao poslanacije i tad su ustanovili da je motorni neuron. Onda smo dobili uput za bolnicu i na neurologiji, institut neurologije u Beogradu, tu je ustanovljeno prošle godine, u ovo vreme negde u augustu, i od tada mu je bilo sve lošije i lošije, spao je s nogu u kolicima. Sad čujem, preko gospodin kaže, da treba imuni sistem da se podigne. A recite mi, je li ima mišićnu masu? Mišićna masa je na nogama totalno propala, znači u kolicima je. Dobro, to što je u kolicima jeste, ali je li postoji uopšte mišićna masa ili je to sve... Postoji još pomalo, onako kad mišić stegne, pomalo u rukama, noge, pa ja ne mogu to da vam objasnim. Je li pokreće noge bar pomalo? Nema uopšte stabilnost da stane na nogama. A je li pokreće bar pomalo noge? Noga može, samo on je osjeća i pokrene. A osjeća sve kad ga dodirujete, recimo osjeća toplo, hladno? Osjeća. E pa vidite, znači sad u ovom slučaju postoji, znači, ta senzorna funkcija, što znači da nervi ipak funkcionišu. Isto tako on to pokreće na određeni način. Tako da tu postoji neka aluzija da je to motorni neuron. Sad je to nešto slično kao ALS, znači na slični način se to manifestuje, mada nije jasno da li je tu u pitanju mijelinski omotač, zato se kaže sindrom motornog neurona. Znači, da li je tačno mijelinski omotač ili je nešto drugo, ali stvar je u tome što ti praktično eferentni putevi, znači signali od mozga do ekstremiteta, ne funkcionišu i pokret ne može da se izvrši. Kao posledica toga dolazi do određene atrofije mišića. Tu je moguće da nije baš to, moguće je i neka miopatija, recimo, bolest samih mišića. Ili moguće je da je neki oblik isto tako i neuropatije ili neka kombinacija svega toga. Tako da dobro bi bilo da se čovek pregleda, znači treba da ga dovedete da ga pregledamo i da donesete eventualno tu medicinsku dokumentaciju i tako. I onda ćemo videti šta možemo da učinimo, znači šta može da se učine. Kako da se podigne sistem? Sistem se podiže tako što podižemo uopšte imunitet, a imunitet podižemo tim prirodnim supstancama, znači uravnotežena ishrana i bioelementima, mikroelementima. Evo, zeolit je jedan od tih moćnih minerala koji isto tako podiže naš sistem u velikoj meri. Pričat ćemo o tome malo kasnije. Međutim, imamo i druge te suplemente, a isto tako
je potrebna aktivnost. Šta je sad za njega vrlo bitno? Za njega je vrlo bitno to što će on progresivno da izgubi, recimo, kad počinje da gubi pokretljivost, njegovi zglobovi će početi da fibroziraju, što znači da tetive, ligamenti i tak postaju onako poruzni, slični hrskavici, neelastični, i onda će da se da pokreti budu što manje mogući. Znači, indikativne su fizikalne terapije, odnosno manuelne fizikalne terapije, odnosno praktično masažni tretmani. Znači, treba da se rade simulacija, treba da se rade masažni tretmani, da se poboljša ono uopšte trofika, ishrana, cirkulacija i tako dalje, i mišićna aktivnost se na taj način praktično simulira, međutim i da se ti pokreti zglobova održavaju. Znači, i evo vi mu radite pokrete zglobova, koleno, prsti na nogama, skočni zglob, kuk, sve to treba da se pokreće. Ako ga ne pokrećete, znači on ne može da ga pokreće, i ako ga vi ne pokrećete ili terapeut, onda će to da fibrozira, da se ukoči, i to će da progresira sve više i više. E sad, da se vidi o čemu se radi, da li se to ograničava samo na nogama ili se produžava recimo i na rukama i tako dalje, ili će da... I na rukama. Leva ruka, ali je počelo i sa plućima. E pa vidite, znači to počinje da postaje opasno. A u svakom slučaju trebalo bi da krene terapija. Javite se na 233-9554. Mislim, treba da krene ova terapija. Mora da krene u masažni tretmani. Evo, to je ono što... A gde se vi nalazite? Što manjka. Javite se, pa ćete dobiti tačno put u Beogradu na Vidikovcu. Znači, to je ono što manjka u takvim slučajima. Znači, da zove na 233-9554. Tako je. Znači, u svim takvim slučajima mora da se preporuči prvenstveno to. Masažni tretmani i tretman zglobova, znači aktivni, odnosno pasivni pokreti, i da se stimuliše pacijenat da pokreće koliko god je moguće samo. Da, javite se, sve dobit ćete uputstva kako da dođete, da se javite, dakle, Beograd, Vidikovac, nije teško. Svakako, znači, dovedite supruga na pregled. Tu je proces koji je vrlo, kako da kažem, dugotrajan i ono, i komplikovan i tako dalje. Znači, ne može to, sad mi, evo sad recimo, čovek je, ne može da se kreće zbog određenih, recimo, razloga. Koliko god se manje krećemo, toliko više gubimo mogućnost kretanja. Znači, atrofiraju mišići, motorika, zglobovi se koče i sve to. Zato treba se simuliraju ti pokreti. Međutim, stvar je u tome što ne možemo mi da imamo iluziju da ćemo sad nešto da popijemo ili da primimo neku injekciju i da noge počnu da funkcionišu, mišići počnu da funkcionišu, ono što je atrofiralo da se obnovi i tako dalje. Znači, to jednostavno ne može tako. Možemo da primamo mi koliko god i kakve god lekove, i da nestanu sindromi, i da nestane bolest, i da nestane etiologija i uzroci i sve to, ali to će biti proces dok on povrati snagu i mišićnu masu. Jeste. Znači, on prosto treba kao malo dete da se uči ponovo da hoda. Naravno, samo da vas pitam još jednom, da li se leži kod vas ili ga moramo svakog dana dovoditi ili već kako? Mi imamo uslove takve, stacionarne, ili treba da ga dovodimo, a imamo mogućnosti da dolazimo kod vas, odnosno imamo i tu patronažnu službu, tako da dogovorit ćemo se za to. Dobro, ja ću da zovem. Hvala vam puno. Hvala mnogo na javljenju. Dakle, evo, čuli smo jedan baš klasičan primjer onoga što ste vi često pričali, a to je i da čovek ozdravi. To je ono što ste mnogo... Jeste, kad bi se otklonili simptomi i sve to, jednostavno, mi gledamo i na filmovima, recimo, čovek je u komi nekoliko, recimo, godina i kao probudi se i odmah skoči sa kreveta. Mislim, to su nebuloze. Upravo to. Pa dobro, ali lepo ste objasnili. Dakle, ovo je svakako poželjno. Ovo ne da je poželjno, nego je indikativno, imperativno. Znači, prosto to, kako da kažem, to nije nešto što ja potenciram. To je nešto što piše u svakom mogućem udžbeniku za srednju školu, recimo fizikalne terapije ili fizikalne medicine i tako dalje. Znači, mora da se radi terapija.
aktivna, odnosno pasivna terapija ukoliko je pacijent nepokretan. Dok je u bolničkim uslovima, dok leži, dok je u nekom stanju postinfarktnom ili evo ovakve neke slučajeve, znači mora da se radi takva terapija. Šteta je što to nije nekako, da kažemo, praksa i u našim bolnicama da se pacijenti tretiraju. Međutim, dobro, svesni smo da se nema vremena. Pa dobro, to je već sistem, da. To je već sistem takav. Halo, dobar dan. Halo. Dobar dan. Dobar dan, izvolite, u programu ste. Mogu li da pitam doktora? Možete, samo utišajte to na vašem televizoru da možemo da se čujemo lepo bez... Evo, utišala sam. Super, izvolite, pitajte. Doktore, mogu li jedno pitanje? Imam problem sa kukom. Dobro. I... Kakav problem imate? Problem, valjda je otišla hrskavica. Do skoro sam mogla malo da se krećem bez bolova i ovo malo ujutru dok ustanem, razmrdam nogu. Međutim, doktor mi preporučio, bila sam i u banju i gde sve nisam bila, šta sam pila, međutim, imam sad problem, imam bolove i otežano se krećem. Pa evo da vidimo... I sad kad hodam, prilikom hoda osetim, kako da se izrazim, osetim kao da mi se zglobovi onako dodiruju, pa čujem... zvuk. Gde, u kuku ili u kuku? Ili u kolenu? A je li ide prema nogama, prema nozi dole? Ne, ništa, samo kuk. Pa evo, može kao ilustraciju da se pokaže sad oni slajdovi o kuku. Nadamo se da možemo da vidimo kuk slajd, da malo da vidimo kako to izgleda. Kad se kaže, valjda otišla hrskavica, ili imate vi snimke neke? Imam snimke, imam sve. Šta imate, magnetnu rezonancu ili... Ja sam imala, ne magnetnu, ne, samo snimak. Jel treba da uradim magnetnu? Doktore, ja sam zakazala, prvog dolazim kod vas. Pa vidite, evo tu se vidi taj artritični, ono, kad je ono što se kaže otišla hrskavica, znači to je taj slučaj, ali ovo je ono tačno duboko u kosti. Treba da se, evo, na drugoj strani, evo vidite sad, ovo su... Vidim, ja i na snimak sam. Ovo su ovde mišići i oni duboki mišići koji pokrivaju kuk, znači to je ono što treba da znamo. A to je duboko, duboko ispod. Iznad ovih mišića postoje još mišići. Evo, vidite, ovo su samo gluteusi. Gluteus medius, medius maximus, minimus i tako dalje. To su vrlo moćni, a kratki mišići. I oni fibroziraju, odnosno postaju kruti, porozni i tako. Evo, vidite ovde na nadkolenici koliko sve mišića mi imamo. Znači, dok mi stignemo do kuka, to su nekoliko slojeva mišića, znači to su na desetine santima i mislim, to je vrlo složena građa. Stvar je u tome što oko kuka su vrlo moćni, kratki mišići, a tu su i ligamenti. Prvo su, znači, ligamenti, prvo mu dođe hrskavica, pa bursa je tu negde okolo, pa dođu ligamenti, pa posle toga tetive, mišići i tako dalje. Znači, dok stigne do toga koliko je hrskavica, što vi kažete, otišla i da li je otišla i tako dalje. Pa sad ja osjećam... Hrskavica je samo jedan element svega toga. Znači, jedan element svega toga nije samo hrskavica u zglobu. Zglob je vrlo složeni sistem. Svega, znači i ligamenata i tetiva i mišića i tako dalje. Znači, karakteristično kod kuka je to što imamo vrlo moćne, a kratke mišiće. I u slučaju da se slabo krećemo, ne krećemo ili zbog određenih nekih načina to fibrozira. Ma ja sam se do skoro odlično kretala. I doktor mi preporučio banju, bila sam u Ribarsku banju 15 dana. Pa to su one pasivne terapije. I magnetnu i elektroterapiju i ovde se vidi. Kinezi terapiju, sve sam to prošla, bilo mi dobro i sad odjednom posle toga mi je loše. Evo i ovde se vide ti moćni mišići. Da. Gospodin Kostadinov je više puta objasnio da ne može to jednom da se sredite i da bude u redu. Znači, vidite u čemu je stvar. To su opet pasivni problemi, pasivni tretmani. Znači, to treba da pipne ljudska ruka, prvo. Drugo, treba vi da se potrudite. Znači, postoje određena kineziterapija, terapija pokreta. Ma ja radim sve vežbe koje su mi u banju pokazali. Međutim, imam bolove. Evo, tu su oni duboki ligamenti. Da. Koji pokrivaju zglob. Znači, a zglob je opet tu duboko unutra. Da. I hrskavica je još tu ispod.
Tako da, mislim, ne mora da znači da je uopšte hrskavica otišla, što kažete, može da se oštetila. Da. Evo, to je tu već kapsula. Jel treba još nešto da snimam ili to što imam snimak, jer ja sam prvo... Što se nas tiče, možete, mogli bi da pravite magnetnu rezonancu, međutim ona je skupa, mogli bi i tako da dođete, mi ćemo da procenimo. Eto, dobro. O čemu ja sam se radi. Ja sam već dokazala, jel da... imali nade, jel me ortoped stavio na spisak za operaciju. Često se puta dešava, evo i pre neku emisiju smo imali takvog slučaja, pacijent koji je bio stavljan evo na ono, da, za operaciju. Da, listu čekanja ne mora da se operiš. Pa se to izbeglo, znači često puta se to, sad u nekim slučajima ne može da se izbegne, zavisi šta je tu. Ali u vašem slučaju verovatno će operacija da se izbegne zato što vi niste imali ono traumu, niste padali, jel tako? Ne, niste, ja sam hodala. Niste to povredili i sve to što ne, se tiče... Ja i sad hodam. Što se tiče same artroze, znači ta artroza nije toliko takav progresivan proces da odjednom dođe, da se to u tolikoj meri znači, ošteti. Prvo, drugo, artroza nikad ne dolazi samo na jednom zglobu. Znači to je proces koji kreće obično recimo od prstiju na rukama od ovih prvih zgubica. Ne, nemam nigde, pa nadalje znači, i tako dalje. Znači, to je neki proces koji je svugda. E sad znači, moguće je da su meka tkiva više nego sam zgubica. Samo još nešto da pitam. Do skoro mi je govorio da treba što više da se krećem, da, znači, iako imam bolove, da se krećem. Međutim, sad mi rekao da mirujem, da ne opterećujem kuk. Da li je u redu ili ne? Imperativ je kretanje, ali kretanje u slučaju kad se to, kako da kažem, pregleda, kad se vidi i tako dalje. Znači, u nekim slučajevima kretanje je nepreporučljivo ako je, recimo, nešto izmešteno, isčašeno, ono, slomljeno, napuklo i tako dalje. Znači, u tom slučaju trebalo bi da se to imobilizuje, miruje. Ne, on je rekao znači, to da treba... nema ništa, samo je hrskavica u pitanju. Treba da procenimo. Znači, dobro. Treba da procenimo. Sad ne ulazim ja u to što je on rekao. Dobro. Bolje da dođete da mi procenimo. Ja sam zakazala, ja prvog dolazim. Odlično. 1. septembra već sam zakazala. Odlično. Pa dobro, dođete i onda ćemo da vidimo. Hvala i na javljanju u programu. Prijatno. Hvala i na javljanju. Eto, gospođa je već zakazala. Znači, kretanje je uvek imperativno. Ono, kako da kažem, uslovno, ali ne mora da znači nekad treba da se miruje. U većini slučajeva ne treba, ali to treba da procenimo. Znači, to treba stručnjak da proceni da li postoji takvo nešto. I da li... Samo prisustvo bola ne znači da ne treba da se krećemo, ni slučajno. Mada, u većini slučajeva čak i lekari preporučuju ukoliko te boli, onda do granice bola, pa nemoj da se krećeš i tako dalje. Znači, treba da se proceni da, zbog čega nastaje taj bol i ukoliko je to, rekli smo, znači izmeštanje, isčašenje ili prelom ili napuklina, onda ne treba da se krećemo. Ili, evo, može da postoji ruptura samih mišića ili šta god. Ali u svim ostalim slučajevima treba da se krećemo uprkos bolu. Upravo to. Da se vratimo i na naše prijatelje iz Zeolit. Evo šta se meni recimo dopalo s obzirom da svi koji piju iz Zeolit ili Zeolit do sada nisu imali mogućnost da imaju, ja bih rekla, ovo je pakovanje za put izuzetno zgodno. Jeste, to je ono moderno, praktično. Da, da, vrlo praktično. Dakle, ne morate da onako nosite velike one prosto boce Zeolita, već možete da ponesete kesica koliko vam treba. S obzirom da ste rekli jedna ili dve dnevno je sasvim dovoljno. Pa praktično jedna dnevno je sasvim dovoljno, međutim, evo, u tim težim slučajima se preporučuju dve, recimo kad je kancer u pitanju ili nešto tako. A treba da se istakne šta u stvari zeolit predstavlja. Znači, zeolit predstavlja jedno čudo prirode, mada se mi imamo običaj da ono, kako da kažem... Demonizujemo sve to pa kao ne valja. Ni podištavamo raznorazne stvari koje se dešavaju i koje su nam dostupne, jeftine i koje praktično su vrlo moćne. Pre svega, znači, zašto kažemo da je čudo prirode? Zato što ima moć veliku apsorpcionu, znači sakuplja vlagu, ali ne na taj način da sakuplja samo i apsorbuje vlagu, nego na neki način balansira. Kad je potrebno sakuplja, kad je potrebno otpušta, recimo, evo u zemljištu.
Međutim, ima veliku apsorpcionu moć, odnosno ima veliku detoksikacijsku moć. Sakuplja teške metale. Ima moć neutralisanja radikala, znači ima veliku slobodnih radikala, veliku antioksidativnu moć, a pospešuje rad mišićno-skeletnog sistema, znači rad zglobova i tako dalje, pospešuje probavu, tako da ima jedno vrlo moćno sinergično dejstvo. Ono što treba da se zna je, nije svaki zeolit sam po sebi je praktično kamen na određeni način. Međutim, on postaje, odnosno dobija ovakva svojstva prilikom određenog tehnološkog procesa, znači prilikom prerade. Evo u ovom slučaju je on znači na određeni način tehnološki pripremljen i hemijski obrađen, tako da je ono što se kaže aktiviran. Znači on da bi bio aktiviran treba da bude usitnjen, mikroniziran na određeni način, da postoji jedna vrlo fina granulacija, pogotovo za humanu upotrebu, i onda on dobija ta svojstva. On ne dobija ta svojstva onako čisto, recimo u prirodi nema toliko moćna svojstva i nije sam po sebi bez te obrade, prerade. Ali vrlo brzo se nakon konzumiranja zeolita, već posle nekoliko dana, zaista čovek oseti drugačije. Pa, ne samo da se vidite to što se mi osjećamo. Da, znam tu vašu teoriju o tome. Ne treba da se osjećamo, već da budemo dobro. Ali ajte da krenemo od onog subjektivnog. Treba da shvatimo jednu stvar. Znači, recimo, ako postoji kisela sredina i postoji neki negativni, postoji neko trovanje u organizmu, i onda kad, recimo, popijemo zeolit ili sodu bikarbonu ili nešto tako, mi nećemo odmah da se osjećamo dobro, možemo da se osjećamo malo i loše. Znači, da bi se osjećali dobro, prvo treba da se osjećamo, kako da kažem, loše, to tako deluje. Znači, recimo, osjećamo se dobro kad jedemo slatko, ali to deluje loše na nas. Rekli smo ono što je prijatno. Pravi upravo tu kiselu sredinu. Ono što je prijatno nije uvek korisno i obrnuto. Međutim, treba da shvatimo da kad krenu da se dešavaju određeni procesi u organizmu, to ne mora da znači da je nešto negativno. Znači, treba da pratimo taj proces. Neki ljudi kažu da im to ne prija. Zašto im ne prija? Jer kad popiju tako nešto, oni osjećaju neke procese da se dešavaju i to im svakako, svakako ne prija, jer postoji određeni procesi koji su se pokrenuli i ta detoksikacija ne može preko noći i ne može da bude prijatna, mislim, u svakom slučaju. Međutim, treba da se to jednostavno prihvati i da se na određeni način izdrži. Znači, ne mora mi da osjećamo odmah da će biti to tako. Da, ali dobro je kad jeste, naravno. Evo, recimo, vi vežbate, trenirate i tako dalje. Ne mora uvek da bude prijatno, pogotovo nije bilo prijatno. Pa najčešće i nije, moram priznati. Na početku da se sve te vežbe rade i tako dalje i da se sve to nije uopšte prijatno, međutim, posle toga dolazi taj efekat kad je... Jeste, dolazi efekat i ono što se kaže psihofizički se čovek definitivno bolje osjeća. Ali tu ste vi, oni koji ne mogu tako upravo da vežbaju i da treniraju, tu ste vi kada su masažni tretmani u pitanju, moram priznati... Jeste, to predstavlja određena simulacija kretanja, ali mislim opet, imperativ je kretanje. Mi to sve radimo zbog... Ja kažem, postoji ta dijagnoza vrlo često, lenjivost, sad da ga ne kažemo na latinskom. Znači, to bi trebalo da se uvede u medicini kao nešto. Definitivno. Lenjost kao najgori mogući. Ili bolest jeste kad čovek jednostavno se krije iza toga, u stvari je tu sve u pitanju lenjost. Tako je, tako. Pa se postavljaju dijagnoze, evo i kao motorni neuroni i tako dalje, ali sad da ne kažemo... Kod ovih ljudi i kod ovog čoveka koji se javljao, verovatno je to tako kako jeste, ali imamo mi slučajeve kad ljudi prosto simuliraju, da ne kažem glume, pretvaraju se i tako dalje. Sad kad dođu kod mene, nema toga. Nema pretvaranja, dakle otvaraju se karte i onda... Ne mogu, jer postoje način da se stimuliše nervni sistem i nevoljno, pa da vidimo da li to stvarno reaguje. Zaista bolesnom čoveku prosto deluje neverovatno da neko želi da simulira bolest. I to je ono što možda porodicu u bolest stavlja u situaciju. Ne da on želi, znači nije to da on želi, zato ja kažem da je to bolest. Znači nije to da su ljudi lenji sami po sebi, nego je to jedno stanje duha, prvo, onda dolazi i stanje tela. Znači, prosto dođe lenjost mišića.
lenjost na određeni način nervnog sistema, razumete? Ako ne koristite mozak, mozak postane lenj, što znači slabo razmišljate, ne povezujete, ne snalazite se u određenim situacijama i tako dalje. Koliko ga više koristite, on postaje življi, aktivni i stvaraju se nove veze i tako dalje. Tako da nije to da on to tako želi, nego zbog tog određenog bolesnog stanja, psihoze, neuroze i svega toga, zajedno dolazi do neke takve simptologije, kako da kažem. Znači, to je nešto objektivno, zato kažem da to treba da se klasifikuje kao bolest. Da, da, definitivno. I tu ono što često oni nisu u stanju da vide koliku štetu nanose porodici. A i mi treba da znamo da, mislim, ti ljudi nisu lenji zato što žele da budu lenji, nego to jednostavno je bolest. Često zaista i društvo u kome smo nas prosto navodi da je mnogo, znate, lakše sesti i gledati film nego se aktivirati ili već su već te igrice popularne i tako. Dakle, mora se čovek odupreti. A to je ona linija manjeg otpora. To je ona linija manjeg otpora. Mi mora da shvatimo da je imperativ kretanje. Znači, mi smo stvoreni da bi se kretali i to je taj imperativ. Mi smo inteligentna bića, imamo pre svega ono, mozak, sposobnost razmišljanja i svega toga, ali smo previše stavili akcenat na to. Treba da znamo da naš mozak ne može da funkcioniše ukoliko ne funkcioniše, recimo, naš sistem za kretanje. Znači, ukoliko ne funkcioniše naš sistem za kretanje, onda ne funkcioniše limfa. Limfa funkcioniše na principu mišićne aktivnosti. Znači, ako mišići ne funkcionišu, onda ne funkcioniše limfa. Ako limfa ne funkcioniše, onda nema detoksikacije, nema nema ono imunobiološke funkcije, nema pravilno ono ispravno posredovanje u ishrani, cirkulacija nije baš kako treba i tako dalje i onda sve to povlači i onda i mozak neće da radi kako treba. A čudno je kako za automobil ljudi znaju da ako stoji u garaži, mislim, nije zato napravljen. Tako i čovek prosto po znacima navoda nije dizajniran da bi sedeo svaki deo našeg tela. To je to. Znači, inače, kažem ja, inače bi prosto ljudi bili samo, recimo, mozak ili neki duh koji negde boravi ili neki mozak u tegli i tako. Dakle, definitivno što manje vremena treba provoditi uz male ekrane, uz igrice, kompjutere, računare. Dakle, definitivno morate da se aktivirate. Da li imamo nekoga na vezi? Da. Halo, dobar dan. Dobar dan. Izvolite, u programu ste. Halo? Slušamo vas, u programu ste. Dobar dan. Morate da utišate to na televizoru. E, halo? Jeste utišali, jeste. Da postavim jedno pitanje doktoru u vezi povrede kolena. Pitajte. Ja sam povredio koleno, imam možda 30 godina, igrao sam fudbal i posle 30 godina tad sam ih napustio, ali pre jedno mesec, januara meseca, opet sam aktivirao povredu. Išao sam u Kraljevu kod ortopeda, išao sam na terapiju u Merkur u Vrnjačkoj banji, ali i dalje otok stoji, povuče se, pa opet se pojavi. I bio sam na ultrazvuku, doktor mi je rekao da su ligamenti istanjeni i hrskavica i meniskus istanjeni. E, to je procedura bila moja. Pa evo, možemo opet da vidimo, aj sad da vidimo. Aha, možemo slajd sa kolenima, bilo bi sjajno da malo vas... Znači, o čemu se u principu radi? Svaki slučaj, opet da kažemo individualno, verovatno je postojala neka povreda, odnosno to je izvrtanje, izmeštanje ligamenata i tako dalje u mladosti, nismo obratili pažnju kako treba i telo na određeni način pamti. Znači, to je tako telo reaguje. Evo, meniskusi su tu duboko unutra, ovde dole, i vrlo teško, recimo, da se oni, kako da kažem, ajde, istanje, oštete i vrlo teško da je. Ono što se izvrće su ovi stranični ligamenti. Evo, ovo je onaj lateralni i medijalni, ovo sa strane. Kad izvrnemo ono nešto koleno i tako dalje, to se najčešće. Međutim, tu su okalo, evo, znači tu je ligament patele, pa ovi meniskusi, pa stranični ligamenti, unutrašnji ligamenti, ukršteni i tako dalje. E sad, oko kolena postoje raznorazni mišići. Evo, opet se gleda tu koleno. Znači, vrlo složena građa. E, evo, meni je, doktore, spoljašna strana. Koja spoljašna strana? Leva? Desna. Desna kolena, spoljašna strana. Desno, koja spoljašna, a prema napolju? Da, prema napolju, da.
Lateralno, pa verovatno taj lateralni ligament ili nešto tako. Treba da dođete da vidimo, jel savijate koleno? Savijam koleno, ali ne mogu da čučnem. E pa to čim savijate koleno, trebalo bi da je hrskavica sama po sebi manje više u redu. Znači nije toliko ono što se kaže otišla, verovatno su meka tkiva. A uključujući i nerve, znači tu je i šijadikus i safenski nerv. A gde se vi nalazite? Jednostavno treba da dođete da to vidimo, svaki slučaj. U Beogradu na Vidikovcu. Aha, Vidikovac. Tako, javite se na 2339. Evo vidite koliko je složen zglob. Ovi meniskusi su ovi kolutići unutra, znači to je dok se do njih stigne. A ovo su samo ligamenti. A sve ovo omotano tu tetivama, mišićima i spojevima koji prelaze, recimo oni mišići nad kolenice prelaze zglob i spajaju se dole. Ovi od ozdo se na određeni način spajaju gore. Juče sam nosio 20 kila tereta na 100 metara, odmah mi je zateklo koleno. Sada ako je oteklo koleno, isto tako je mogući neki proces, može da je neka cista, može svašta da uradi. Evo tu su mišići, vidite koliko su moćni mišići oko kolena. Dođite svakako na pregled, eto to je ono što je... Na kom broju telefona se zakazuje? 233-9554. Dobro, hvala. Hvala na javljanju. Dakle, ovo je složen problem. Evo i ovde su ligamenti i mišići, pa svaki problem je na određeni način složen, međutim treba da znamo da to nije toliko prosto i jednostavno. Prvo, drugo, ne mora da znači da je sam zglob oštećen. Znači, najteži slučaj bi bilo kad je zglob oštećen. Često puta se dešava fibrizacija zgloba i onda čovek vrlo teško može da pokreće koleno. To su teži slučajevi, tu treba mnogo više da bi se razradilo koleno. Ali ako on može relativno da pokreće koleno, izgubio je recimo slabost ili osjeća bol i tako dalje prilikom savijanja, i svega toga, to može da znači da su meka tkiva, ligamenti, tetive, nervi i tako dalje, tako da je to... Masažni tretman može da pomaže. Masažni tretman pomaže i u ovom drugom slučaju, ali kažem je teži slučaj jer je to proces artroze. Treba da se piju i suplementi, treba da se pije i zeolit i tako dalje. Tako, u svakom slučaju kada dođe gospodin na konsultaciju sa vama... Ali sve to ide sinergično, da. Tako je, dobit će instrukcije i poslednje uključenje za danas. Halo, dobar dan. Dobar dan. Izvolite, u programu ste. Ja sam teo da pitam doktora nešto. Ja imam gonad artrozu oba kolena. Dobro. I imam ono artroza. Pa to je gonad artroza i artroza kolena. Ja to. Sad vidite, imam... Čašica mi je pukla, jer to davno bi sam igrao futbol, ali to ja nisam ni znao, mislim da mi je to tako. Međutim, mene to... Kako da vam kažem, ne boli to mene često, nego odjedno me uhvati i boli me. I vi kažete, čuo sam sad, ako savijate kolena i to ako rade dobro noge, da je to u redu sve sa hrskavicom, s ovim mekim tkivima. Pa hrskavica bi trebalo da je u redu ukoliko savijate koleno, a ukoliko osjećate i bolove i takve stvari, znači tu mogu da budu ligamenti, u principu može da bude nešto, kako da kažem, izmešteno, distorzija, distenzija. Meni oni kažu, doktore, kaže, vi nemate uopšte ništa, kaže, nego sve je kost na kost, nemate ni hrskavic, ni menisku, su vam se iskristalizirali, sve vam je odšto. A ako savijate koleno, jel savijate koleno? Savijam koleno, da, samo ne mogu da čučnem. Mislim, čučnem, ali ne mogu da se držim u tom, kako se zove. A ne možete da savijate koleno ako nema hrskavice, znači stvar je vrlo jasna. Aha. A šta mi predlažete, da se javim kod vas ili tako nešto? Jeste, treba da dođete da to vidimo, pregledamo. Znači, treba da se pije određeni suplementi koji podstiču obnavljanje, recimo, hrskavice. Međutim, u ovom slučaju ja bih rekao da su više meka tkiva. Znači, treba da se piju ti suplementi kao glukozamin kompleks. Zeolit isto tako pomaže i podpomaže obnavljanju zglobova. Znači, uz masažne tretmane i određenu kinezoterapiju, to bi trebalo da se sanira. Opet, da kažemo, svaki slučaj je individualan. Da se javim ja kod vas, doktor. Javite se i dođite na pregled. Hvala vam puno, izvinite. Hvala mnogo na javljanju, hvala vama. Nemate se zašto izvinjavati, s obzirom da ova emisija jeste u toj formi da možemo da komuniciramo sa našim gledaocima i damo im smernice kako da do isceljenja i samo isceljenja dođu. Jordane, hvala i vama što ste i ovoga jutra bili sa nama. Ostanite uz program SOS kanala. Prijetno.
Zaštitite svoje najmilije. Izeolit DOO. Brđanska 458, Ripanj. Telefon 011 8325 400. Svaki srede u 11.05 na SOS kanalu. Regenesis, emisija o isceljenju i samoisceljenju. Domaćin Jordan Kostadinov.